Dragana ne može sebi da oprosti. Ksenija Paličin tragično izgubila život u 33. godini života 16. marta 2010. godine, kada ju je ubio njen tadašnji dečko, nekadašnji maneken Filip Kapisoda, koji zatim digao ruku i na sebe. Sve se desilo Kseninom stanu u Voždovcu. Beživotno tela pronašla je Ksenina majka Ljubica. Ovaj događaj potresao je mnogi, a posebno one estradne umetnike koji su bili dobri sa Ksenijom Paličin, kao što to bila Dragana Mirković. Nekoliko dana pred smrt Ksenije, Dragani poslala poruku koju i danas popularna pevačica pamti. Dva dana pre nego što je tragično preminula, rekla je mom saradniku: "Molim te, reci Dragani da me pozove, imam nešto jako važno da joj kažem", rekla je ona. "On mi nije rekao tog dana, nije mi rekao ni sutradan kada me nazvao, rekao mi je da smo je izgubili. Ja nikad neću saznati šta je važno imala da mi kaže. Ostalo mi je to kao da je nešto trebalo da uradim za nju, ne znam šta je bilo. To će mi ostati rame na srcu definitivno", rekla je Dragana Mirković. Inače, Ksenija je igrala u plesnoj grupi Dragane Mirković, učestvovala je kao igračica i u Draganinom spotu za numeru "Opojni su zumbuli".